Evanđelje po Jovanu, 7. glava. Praznik Senica, Isus u Jerusalimu. Posle toga išao je Isus po Galileji, po Judeji. Naime, nije hteo da ide zato što su Judejci tražili da ga ubiju, a beše blizu judejski praznik Senica. Tada mu rekoše njegova braća: premesti se odavde i idi u Judeju, da i tvoji učenici vide tvoja dela koja činiš. Jer niko ne radi ništa tajno, kad sam želi da bude poznat. Ako sve ovo činiš, objavi se svetu. Jer ni njegova braća nisu verovala u njega. Stoga im reče Isus: moje vreme još nije došlo, a vaše vreme je uvek spremno. Ne može svet da mrzi vas, mene mrzi, zato što ja svedočim za njega da su njegova dela zla. Vi idite gore na praznik, ja ne idem na ovaj praznik, jer se moje vreme još nije navršilo. Ovo im reče i osta u Galileji. A kada njegova braća odoše na praznik, tada ode i sam, ne javno, nego tajno. No Judeji su ga tražili o prazniku i govorahu: gde je on? I u narodu se mnogo govorilo o njemu. Jedni govorahu da je dobar, a drugi govorahu: ne, nego zavodi narod. Niko, međutim, nije slobodno govorio o njemu zbog straha od Judeja. A kad je već bila polovina praznika, ode Isus gore u hram i učaše. Judeji se pak čuđahu govoreći: kako ovaj zna pisma kad nije izučio? Tada im Isus odgovori i reče: moja nauka nije moja, nego onoga koji me je poslao. Ako ko hoće da čini njegovu volju, znaće da li je ova nauka od Boga ili ja govorim sam od sebe. Ko govori sam od sebe, traži svoju slavu, a ko traži slavu onoga koji ga je poslao, taj je istinit i u njemu nema nepravde. Nije li vam Mojsije dao zakon? I niko od vas ne izvršava zakon. Što tražite da me ubijete? Odgovori narod: u tebi je demon. Ko hoće da te ubije? Odgovori Isus i reče im: jedno delo učinih i svi se divite. Stoga vam je Mojsije dao obrezanje, ne kao da je ono od Mojsija, nego od Otaca. Te vi u subotu obrezujete čoveka. Ako se čovek obrezuje u subotu, da se ne razreši Mojsijev zakon, zašto se ljutite na mene što sam u subotu izlečio celoga čoveka? Ne sudite po spoljnim znacima, nego sudite pravedno. Je li to Mesija? Tada rekoše neki od Jerusalimljena: nije li to čovek koga traže da ubiju? I gle, slobodno govori i ništa mu ne kažu. Da nisu starešine zaista uvidele da je on Hristos? Nego ovoga znamo odakle je. A kada Hristos dođe, niko neće znati odakle je. Isus pak povika u hramu učeći i govoreći: i mene znate, a znate i odakle sam. Nisam došao sam od sebe, nego je istinit onaj koji me je poslao, koga vi ne znate. Ja ga znam, jer sam od njega i on me je poslao. Tada su gledali da ga uhvate, ali niko nije stavio ruku na njega, jer još ne beše došao njegov čas. Ali iz naroda mnogi poverovaše u njega i govorahu: hoće li Hristos, kad dođe,
činiti više čuda no što ovaj čini. Čuše fariseji da narod govori to o njemu, pa poslaše prvosveštenici i fariseji sluge da ga uhvate. Na to Isus reče, još malo vremena sam s vama, pa idem onome koji me je poslao. Tražit ćete me i nećete me naći. Gde sam ja, vi ne možete doći. Tada Judeji rekoše među sobom, kuda ovaj namerava da ide, da ga mi nećemo naći. Da ne misli da ide onima što su rasijani među mnogobošcima i da uči mnogobošce? Šta znači ova reč koju je izgovorio? Tražit ćete me i nećete naći, i gde sam ja, vi ne možete doći. A posljednjeg velikog dana praznika stajao je Isus i vikao govoreći, ako je ko žedan, neka dođe k meni i neka pije. Ko veruje u mene, kao što reče pismo, iz njegova tela će poteći reke žive vode. Ovo je pak rekao za duha koga su imali da prime oni što veruju u njega, jer duh još ne beše sišao, pošto Isus još nije bio proslavljen. Podvojenost u narodu. A neki iz naroda, koji su čuli ove reči, govorahu, ovo je zaista prorok. Drugi govorahu, ovo je Hristos. Treći pak govorahu, zar će Hristos doći iz Galileje? Zar ne reče pismo da će Hristos doći iz Davidova potomstva i to iz Vitlejema, sela gde David beše? Tako nasta podvojenost u narodu zbog njega. Neki od njih su čak hteli da ga uhvate, ali niko ne stavi ruke na njega. Neprijateljstvo starešina i fariseja. Tada dođoše sluge prvosveštenicima i farisejima i oni im rekoše, zašto ga ne dovedoste? Sluge odgovoriše, nikad niko nije govorio tako kako govori ovaj čovjek. Farisej im pak odgovoriše, da niste i vi zavedeni? Da li je ko od starešina ili fariseja poverovao u njega? Nego, proklet je ovaj narod koji ne zna zakona. Nikodim, koji je Isusu ranije prišao, a koji je njima pripadao, reče im, zar naš zakon sudi čovjeku, ako ga prethodno ne sasluša i ne dozna šta čini? Odgovoriše i rekoše mu, da nisi i ti iz Galileje. Ispitaj i vidi da prorok ne dolazi iz Galileje. I odoše svaki svojoj kući.